Pa šta si mu to uradila? Očesto. Ovo će danas biti preteško. Ljudi moji, kao što vidite, to je mala beba. Koliko ima? Godinu dana. Samo godinu i valja 24 sata izdržati meni i Marini. Pokušat ćemo nešto da uradimo da prestane da plače. Evo ti, prestanem plakati. Kako smo se umazali. Izvoli. Dobro, nemoj me udariti samo, stani. Uglavnom, ljudi moji, dobro došli svi u novi video. Tu smo Marina, ja i jedna mala beba koju ćemo mi danas da čuvamo 24 sata. Provećemo nekako dan, vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Da mu bude dobro. Jel može? Može. Inače, beba se zove Aleksa, tako dajmo svi jedan like za Aleksu i obavezno se pretplatite na kanal i komentarište dole šta smo pogrešno uradili, jer ćemo definitivno nešto pogrešno uraditi. Uglavnom, šta je prvo, Marina, šta moramo da uradimo? Moramo da ga očistimo i da ga presvučemo. Nemoj da plače. Marina, to nije ovaj, da se sjedi, to je sto. Čekaj, drži ovo, ja ga brišem, ne voli on tebe. Hoći ti, men da tebe očisti, jel mogu? Mogu da te obrišem, aj. Neću ti plakat dok te ja brišem. Vidiš, ne voli on tebe, Marina. Ti ga ne znaš brisat. Čekaj, polako. A još malo. Evo ga, jesam to... Evo, čekaj, noga. I ruka isto. Kako si mogao sve se ovako isprljati? Joj, čim jedeš nogom? To je to. E, jesam ti spreman da tebe sad skinem? Kako se ovo skida? Nije tu. Nego? Ispod dole. Kako ću doći dole ispod? Ovdje negdje. Aha. Neće, Marina. Hoćeš da ja? Evo ga. Bravo. Ruke gore. Ovako, gore ruke. Hajde, gore ruke. Bravo, drži gore ruke. Sad ja tebe ovako skinem. Bravo, vidiš kako znaš. Oj. Znam da je ovo inače trauma. Polako. Ovo tebi malo izgleda. Marina. Nije malo, tu se otkopča. A kažem ti, ovo je... Požuri otkopča. Evo ga, dobro. Eto ga, bravo! Marina, ti skriva, ja sam ovo htio da otkopčam. Ostan tu, ne mrda, jes čuo? Tu ustan. Sad ćemo ovdje mi naći nešto da ga obučemo. Možda ćeš tu naći nešto za djevojče. Ma prvo što je, šta se priga? Ma tu, stani. Popala! Ne moš go godat, moram ići napolje, znači. Ja ti sad lijepo obučem. Ruke gore. Bu! Ne skrida! Be! Boli tebe briga. Evo ga. Bravo. Bravo. Ruka sad, desna. Pazi prstelj, ovo je prstelj. Bravo. Ajmo. Ma vidiš kako ti znaš. Bravo. Jao, kako ti je lijepa majica. E, idemo sad šorts. Noga jedna, hajde. Noga, nije ruka, daj. Hajde. Jedna noga. Druga noga, jesi ti u kakvu slučajno? Valjda nisi. Ne smrdi još ništa. E, evo ga. Mission... Impossible is possible. Gotovo je obuku ga, Marina. Jel možemo sad da idemo? Hoćemo se vozati. Ej, čao! Hoćemo napolje da idemo da se vozamo. Ako doći, hoćemo. Ajde, vodi me napolje, reci mu sad. Ne utišnicu. Koje ćeš, ha? Ajde odaberi. Odaberi koje ćeš. Koje ti se sviđaju? Te, oni isto za tebe. A to su tatine. Ma to oni isto tvoje, ti čitao možeš da staneš u to. A, ipak ćeš roze, jel? A to su minine, ne možem niti. To su ti od sestre. Daj nogicu. Ajde sad čarape. Daj nogicu. Patike, i onda idemo. Ljubavi, daj mi nogu. Pa ne mogu ti ja pomoći, ja snimam. E, tako držiš. Kako sam ga malo prije obukao, tim ništa nisam. Oje, to je bilo lagano sad. Ma jes, malo sutra. Ma šta kriviš tu nogu, namjerno? Pa ne može lijeva patika na desnu nogu. Mora desna patika na desnu nogu. Može, ja šta nek... To hoćeš. Marina, uzmi to što on dao, nemoj mu te bez veze. Dobro. Tako, tu hoće i tu mu oboj. Uglavnom, ljudi moji, Aleksa još ne zna ni da priča, tako da moramo ovako... Da se nagađamo s njim, znači... Možete misliti kako će to biti zanimljivo. Dijete koje ne zna da kaže šta hoće, mi moramo da znamo šta ono hoće. Evo, na primjer, ono sad hoće veliku patiku. Ja mislim da će u ovom videu čak i progovoriti. Jel može tako? Vidiš da može, kaže da može. Snimi mu patike. Daj da vidim patiku. Ja nek se ti obova to što ja nemam šta. To nema veze. Evo. Ajde, nema veze. Tu je auto.
Ti sjedi dok ja ne dođem, ne može? Ja odi ga se odbjeg. Evo tu ovo, čekaj, vrata ti kad zove. E, uđi. Uđi. Ma bravo. E, evo ih. Ajde da stavimo fino naočare. Jesam. Dobro je, odlično. Drži ovo. Drži. Izvoli. Tako. E sad, vidi kako ćeš voziti. Noga. Noga ide ovdje, tu. I to pricneš. Ovdje ti je volan i vozi. Hajde. Ćao. Ruku na volan. Uzeo sam daljinski, da se on ne muči. Znači sad ću ja malo da ga vozam. Pazi auto, ja maknut ćemo se ovamo da može auto proći. Tako. E, ovdje ćemo da stanemo i sad čekamo. Ovdje ruka. Tako, vidiš kak ti znaš. E sad ćemo se ovdje okrenuti, idemo se kući parkirat, može? Tako. Evo još malo i došli smo kući, tako da idemo se sad parkirati. Penjemo se tamo. Tako. Još malo, dobar si vozač. Još malo i položio. E? Ajmo, izlazi. Nećeš, a ti bi još da se vozaš. Sad ga cijeli dan možeš vozat. Nema, naučio je vozat, sad će sam da se. Ajde, idu vozaj se. Ti bi se vozaš, tamo ti je gas. Jel ne, Marina ne zna baš lijepo da vozi, bolje ja vozim. Ćao. Ćao. Ljudi moji, ovo nije baš toliko teško koliko sam ja mislio. Bukvalno ćemo ga cijeli dan vozati i super. O, dobro, mislio sam da auto ide. Naprijed gledaj, nemoj nazad gledaj. Aha, u rikverc ideš, dobro. Dobro, sad se okreni. Ma nema šta, auto ti je stvarno brutalno, svaka čast. Mercedes. Dobro voziš. Ti bi da izađeš, a? O, pazi, nemoj da me udariš. Treba će nam Dario malo da nam pomogne da pridrži biciklo. A šta ćemo sad ako razbijemo bebu, ja ga ne znam sad staviti u ovu. Polako samo, ajde ja ću pomoći, ajde. Jedna noga, evo ga. Dobro. Čekaj. Šta je, hoćeš auto, jel? Neka sad malo biciklo vozamo. Slušaj me sad ovako mali. Gledaj, a dobro ne moraš nam gledati tamo što krenu. Ti, ovdje ruka, ja sam da predavam, ti upravljaj, može? Može? Ajmo, Aleksa. Ajmo. Ne može, definitivno ne može. Ovdje ruke stavljaj, da mi ne bi slučajno pali. Idemo se malo vozati. Joj. Može, super. E, Marina. Nemoj brzo da ideš, pošto ja s Aleksom ne smijem baš brzo ići. Uvoj da razbijem ti. Idemo, brm. Uvoj, dobro je ovako, nikad se nisam vozao, ljudi moj ovako s malom bebom. Na biciklu jednom. Ne može nas Marina stići. Koč. Stop, vidiš ti ovaj znak, stop. Ovdje moramo da stanemo. Ma ti uživaš, čovječ. A ja uživaš, ja ne znam da vozim. Sviraj. Ej Marina, vidiš ti kako mi oči ga ti voza. Ajde, daj malo. Ajde, evo ti malo ti voza. Da budem sam. Evo ovdje. Ej, ajde ja ću ovdje sjeti, mogu. Može, ajde. Ej, ja ovdje, ne mogu. Ajde ovo ovako, ajde Marina. Ajmo. Aj, joj, ne. Stani, oj Marina. Ljudi moji, vidite li vi gdje sam ja sjeo ovdje? Hej, bože, ja ne znam kako sam ušao tu. Bolje, mogu se ja zamijeniti s tobom da ja ovdje sedim? Aleksa, ajde idemo kuć, ne mogu ja više, ja se vozam, sve me boli. Levi žmigavac Marina. Može? Vozi, ajde, vozi. Bravo. Idemo kući, Aleksa. Go, vidi, go. Evo ti. Oma, vi tu gledate utakmicu. Se ti ukapio? Joj, pa kud baš sad upao utakmicu? Pa ja, smije se ti. Sad se našao ukapio. Marina. Molim. Otključaj auto. Evo ga. E, bravo. E, hoćeš da prođe? Čekaj. Brm. E. Brm. Sjedaj tu. Pa bebo. Idemo brm. E, gdje je ovo? Ljubavec, ruke mu ubaciš unutra. E, da, jednu to. Ruku. Bravo. Drugu ruku.
E sad imaš Mira, dole. Mira, naslon se tam. Imaš dole istu. Vidim Marina. Tu. Bravo. Evo ga. Super. Spreman, jesi spreman? Idemo. Idemo. Idemo mali, može. Može, ostane neko. Jel idemo? Brum, brum. Ajmo sad. Ajmo vozit. Brum, brum. Ajmo. Bravo, Impe. Opa. Brum, brum. Vežite se, ljud moj uvijek. Jesi se ti svezo? Idemo. Brum, brum. Ovo je bilo. Gdje ćemo? Hoćemo u igraoncu ili gdje ćemo? Šta ćemo, a? Ajdemo u igraoncu. Samo pišti, Marina nije se svezala. Pa ne može kamerman da se sveže. Opa! Oho! Čemo se brzo voziti. Hoćemo, ja šta nego, vidiš da hoće. Posle napornog dana, vrijeme je da se kupamo, a? Jesmo se usmrdili. Ali mi je čudno, Marina. Šta? On još nije kenio. Super, ne moramo da mijenjamo u kakiju. Mislio sam da se u kakiju, ali ljud moj još nije. Ja ne znam šta je s njim. Ajde, skidaj ga, Marina. Ajmo da skinemo. Mali, šta gledaš? Ajde, ulazi tamo. Ulazi. O, reku, mora sad da stavi. A on se znači u tom kupa. Pa ja. Ha, ajde. Stavi ga dole, ljudi moji, pa ne znam ja da li ću ga kupat, ili će ga Marina kupat. Ja sam uglavnom više stvari radio s njim, sad je red malo na Marinu. Čekaj, Aleksa! Ne može, moraš se kupat, nema nazad. E sad šta radiš, Marina, kako ide to? Nemam pojma. Jel, stada šampor, Marina? Sper to dijete i da izlazimo odavde. Ali vam u stvarno moram kosu oprati. Pa... Požuri i onda idemo, Marina, da ga uspavamo i da završimo s ovim. Gotovo. Ovo je bilo Mission Impossible. Ovo je stvarno bilo teško. Dijete malo previše plakalo. Aleksa, Aleksa. Sada se bila boji da pere kosu. Ništa, ajde, idemo ga sad obrisat, obuć za spavanje i ti ćeš ga uljuljat, ha? Ili se treba ljuljat? Ne znam, vidjet ćemo kako ovo ide što. A, idemo da izađeš, ajde. Ajdemo na prijeko. Izlazite. Pjevaj ti, pjevaj. Eto ga, bravo. Idemo dalje. Idemo spavati. Ma spavanje. Nema sad. Ma sad je vrijeme za spavanje, čuješ ti mene? Šta je bilo? Ništa ljudi moji, ovdje ćemo da završimo s ovim videom. Sad ćemo da uspavamo Aleksu. I ja se nadam da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal i pišite dole u komentar da li... Što radiš? Jesmo li sve kako treba u radu? A? Napišite u komentar. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada ljudi moji, lijep pozdrav i ćao!